Projekat je bitan za Suboticu jer je lokalna samouprava proširila urbane zone i time postavila strateški zadatak vodovodu da do 2026. godine potrošači budu 100% priključeni na vodovodnu mrežu, a 75% na kanalizacionu. Zbog toga je veoma bitno da menadžment firme u svakom momentu zna koje se investicije realizuju na vreme, a koje ne. Benchmarking je sistem praćenja preko 100 pokazatelja uspešnosti, efikasnosti, racionalnosti, a sve je to bitno kako bi grad Subotica i menadžment vodovoda mogao da prati ostvarenje svojih godišnjih planova, petogodišnjih, znači srednjoročnih i strateških planova razvoja. Predstavnici lokalne samouprave su ocenili da su dobri domaćini kada se govori o vođenju brige o javnim komunalnim preduzećima. Grad je odobrio i garanciju za uzimanje kredita za izgradnju fabrike vode, kao i kolektora 2 i kolektora 7. Koje je bitno kakvi su podaci, kakav je kvalitet, kakav je rad u ovim komunalnim preduzećima. Ovakvi skupovi i ovakva merenja podižu nivo znanja i podižu nivo konkurentnosti, a zapravo za građane to znači pojeftinjenje onih usluga koje plaćaju kroz račune. Cilj projekta je iniciranje nacionalnog sistema poređenja pokazatelja uspešnosti, benchmarkinga vodovodnih i kanalizacionih preduzeća u Republici Srbiji. Danas je benchmarking jedan od najvažnijih alata za poboljšanje učinka preduzeća kako u privatnom, tako i u javnom sektoru. Ono što smo do sada mogli da ustanovimo jesu neke konstatacije koje su opšte poznate o nedostatku kanalizacione mreže i prečišćavanja otpadnih voda kod nas, o velikim gubicima vode u vodovodnim sistemima. Konkretna korist za svako preduzeće koje učestvuje u ovogodišnjem projektu biće sopstvena ocena kvaliteta podataka sa predlogom mera za njihovo poboljšanje, kao i osposobljavanje predstavnika preduzeća za ocenjivanje kvaliteta podataka. Ako postoji problematika koja ujedinjuje preduzeće i sektora vodovoda i kanalizacije širom sveta, to je onda izazov kako unaprediti performanse poslovanja, odnosno učinak preduzeća.